Ceo srednju školu sam sanjao o tome da imam ribu, brate. Nisam na ovo mislio. Goce! Ovo je jedan od onih klipova, kad Goca dobije ideju, ja ne pokušam da nađem logiku iza toga, samo uradim to što vam želim. Videli ste naslov, danas smo sirene. Ajde, budi prvo ti, pa ću vam da razmislim. Ne, može. Evo, ja znam šta ću koristiti kao materijal. Ti imaš stvar za sirenu. Ovo je sirenin rep. Mislim, to je tvoja trenerka, ali to je sirenin rep. Ispalo ti nešto. Uvaš obe noge. Oh my god, ovo je tako weird. Pa ćeš ti tamo da rastegneš god. Aj, izvimo, ti imaš 150 kilo, nešto mi sliče. Kosto. Upaši unutar u dupe, malo dupe bude veće, da ti to bude kao rep. Nije, ćeš ti ja sad rep. Dobro, ajde sad bez cukanja. Aha. Ajde, napravim piraje. Ok, ovo je weird, bro. Ovo je najviše, nešto weird smo ikad radili. Radili smo svašta čuda, ne boj se. Ti neće ni biti sirena. Dobro, ajde, ne, moramo. Ne, to su tvoje reči. Tvoje znanje da niste da budeš sirena. Nije istina, ja sam sirena. Ja sam sir. Šta sada? Ajde, plivaj. Ali treba da ima trušnjak. Ajde kao, spojimo dvije, kao budem, znaš, malo uspana ove ponice, mala sirena, budem malo uspana sirena. O, što je pao? Jesi ti iz ona grčke mitologije sirene ili si iz Disneya? Sad ekspert sam. Sad ti sirena. Ajde, budi sirena. Evo ja, evo sirena sam. Ovo kad nekome hoćeš da sjaviš da gleda na semafor. Ova ideja za klip je pregenijalna. Ponosan sam na sve. Aj sad, plivaj god. Plivaj god. Ovo je najgori tip, ja sam ovdje dok snijem, brate. Tvoja ideja je bila. Plivaj! Biću ja. Bukvalno, ti si najgori. Povuci se za stolicu, to je dobar plan. Ajde, napravimo kao, ti budeš mlada, onako od zavisa, dobiješ kao venčanicu, ja budem sirena. Ajde, vi ljudi, vidite s kim ja živim. Ajde, budi mlada. Ajde, jak sa čim skineš zavisu, može. Šta? Oblači venčanicu. Oh my god, bit ćeš mlada. God. Nije tako, ko još ima takvu venčanicu? Jedi. Šta radiš? Samo želim da prođe ovaj dan, eto to radim. Izgleda kao trudnica, vrat. Ne, ne. Izgleda kao trudnica, vrat. Sada ću ti se sjela tebi, da neko imaš truk. To je za mnom, neće skinuti. Aj periku samo, aj još samo periku. Sanje, bro! Što bi mudri Luka rekao, kraj klipa. Nije. Znaš šta liči mu god? Čovjek karantina si pogodio više nego išta. Sjeci mi selo ti, skide ospene. Šta mu češ? Šta je to bilo? Šta radiš, konjiš, bacaš dlake? Zašto hoćeš mi sjećaš zuluf? Zašto ja dozvoljam tebi da ti mene šišaš? To je previše dlaka, gotovo. Ne znam, jesi vidio ka? E, to nije bilo iz uvjet. Baš cute. Sjećaš nešto opet? Ne. Ne, gotovo, sjećim se. Pokidat ću sve. Neću mi na zavesu. Evo. Dalje. Kosa mi u životu nije mi ovoj kočen. Kad počinu frizere da rade? Nikad. Šta je moj život? Ja sam ja još ne počem boljim. Ajde sirenu zaplivaj, ja ću se ti posoliti. Može.
Znači ja, ovo je, brate, gubljenje razuma. Znači ti nisi normalna. Ja ne znam šta je s tom nas. Šta smo danas radili? Ja sam postala sirena, ti si nosio venčanicu. Ja sam ti šišao kosu dok si bio u venčanici. Vodic, koji je tvoj plan? Pa sirene su u vodi, ja sam u kali. To je to kao sad. Mogu ti posolim? Može. Neću u vodu, samo posolim. Znači ljudi, juče nam je upala so u vodu, s obzirom da je danas i ono, apsolutni karantin, sve se krećemo, nijemo drugu so, tako da smo sačuvali ovo. Jej! Tako tužno, brate! Znači, stano je sve ti oprošteno, brate. Želiš da kažeš za svoj... Znate, usoljeno se bio. Ne, sad si ona girica, brate, što sad si onaj trash meme, brate. Cijelo srednju školu sam sanjao tome da imam ribu, brate. Nisam na ovo mislio. Goca! Epa, ja mu ovdje dobra akustika. Znaš ono kad si mali i onako kao uđeš u patelju, zatvoriš se, zaključaš se i onda uzmeš neku malu kao činjicu tako od tih što je piće za uši i koja je prazna i onako sipaš sve što imaš u patelju, jesi ti to nekad radio? Ja sipaš kao sve tečnosti djela? Da, da. Nikad to nisam radio, zvuči jako zanimljivo. Svo vreme sam imao čačka uši dok nisam bio u kadru, haha. Ljudi, molim vas, nemajte ništa da rekreirat ćete vidjeti u mojim klipovima, danas. Danas? Počet ćemo sa Gold Al Ro. Kaži stop. Stop. Nisam rekao stop, rekao sam stop. Sljedeće je fresh. Smo krivo facio. Kako sad izgleda? Wow, izgleda baš na cool. Ja, fuj. Ma. Nema još puno šampona, ovaj izolacija traje duže vremena. Wow. Sve ovaj, već se ona mi ili plavo ili roze. Dosta. Kako sad samo pricinam? Tako ja. Znači kad ti kažu da je teško, teško je. Wow. Oj, joj. Soli malo, tuzlanska so. Sveža, mokra. Kada je iz mora izveljena. Hoće li? Aj, oj. Malo spreja. Ju, vidi, izgleda kao neki propali svemir, brate. Wow. Menja boj kad miš. Izgleda kao pipi od štrufa. I to je to, to je cijel eksperiment. Da. Wow, koliko su moje i tvoje detinjstvo razlike zašto sam ja imao prijatelja. Na samoizolaciju nijem prijatelja, s tobom mešam stvari u WC-u. A brat, koliko ja vidim, sam ti to radiš, ja ne radim. Sad ću da izmontiram, nisam ništa rekao, sam da to meš. Ne! Sad su mi se naserali ljude da gledaju kako mi mešamo tečnosti iz WC-a. Na što hoće da uradiš? A možeš ti da uradiš što ti ja govorim? Naravno, mislim da je to odlična ideja. To je jedna od najboljih ideja koju si ti ikada pomislila. Ja ću raditi šta god te padne na pamet. Kako si ja toga ranije nisi setio ili bilo ko drugi? Najzaj, uzmi tvoju četkicu za zube. Stavi past na nju. Ne, lijepo da se budi. Stavi sebi na obraz. Na drugi obraz. Se opali. Ne, ne, staj, ne, ne, podigni. Ajde, se peri obraz. Ja da ostavim moje prijatelje. Mogu da izmontirati kao ti to samo radiš? Znaš se osjećam. Kako? Ja.
Eto, svi stražili, govori da na sve što Goca kaže. I eto šta se radio, mazo sam sapom po zidu, brate. A tamo si opet zida, ne moram ja da perem. Dokle traje ovaj izazov? A može još jedan samo. Ajde, uzmi gel. Stavi ga, namaži ga na jednu ruku. Tamo. I sada uradi ovo. Ljudi, hvala na gledanju, ako iko ostao do ovde.